Verovatno ću ja danas najmanje da pričam. Jer imam danas dvostruko zadovoljstvo. Prvo zadovoljstvo što su nam došli drugi iz Beograda. Drugo zadovoljstvo što ćemo danas podeliti preko 100 partijskih knjiga našim novim partijskim drugovima i drugaricama. I jako predsednik organizacije, normalno da neće mogu da budem srećen. Pre nego što pozdravim druga Branka Rujića, koga ne treba da predstavljam ko je šta je u Sličkoj partiji Srbije, i druga Đorđe Đokovića, inače on je predsednik Sličke omladine kod nas u partiji.